radiš to, bre? Druže, alo, bre, kakav ti to način, bre, Bože čovjek? Evo te, bre, pola sata, bre, ovde čeka mesto svoje i ti... I ti... Da boli? Onako. Ti si bolesnik, bre. Kresom si nastavnicu, majmune. Vrišti kao kad konju vepra. Otišli smo predaleko. Veljko kaže da ti je lupio šamar i da ti još traži da mu se izviniš. Nije, bre, pusti ga, bre, nego sam ja ovog čoveka protresao. Ono se učinilo, ja sam ga protresao ovako, razumiješ, kaj pali. Momak, jel ti treba pomoć? Nemoj, molim. Moje dete svakoga dana kod kuće po dva sata radi domaće zadatke. Jel vi ne mislite da je to malo sa tim domaćim otišlo predaleko? Slatke muke.